Cilj projekta Vidimo se u EU je veće uključivanje građana u procese donošenja odluka i bolji kvalitet života u lokalnoj zajednici. Program Vidimo se u EU podržava Evropska delegacija u Srbiji, a konzorcijum čine Nacionalna koalicija za decentralizaciju i organizacije Proaktiv i Odbor za ljudska prava Niš. Fokus ovog poziva je podrška evrointegracijama Srbije i promocije Evropske unije. Osnovni elementi projektnih predloga bi trebalo da budu okupljanje zajednice, podrška građanima u procesima donošenja odluka i uključivanje, rekao je na sesiji u Pirotu Marijan Mišić iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju. Ističe da evropske politike i smisao evropskih integracija podrazumevaju veću odgovornost i uključenost lokalnih zajednica u procese donošenja odluka. Kroz ove projekte bi trebalo ojačati pojedince u zajednicama da postanu svesni moći koje građani imaju u svojim zajednicama, kako bi pokretali inicijative zajedno sa lokalnim vlastima, organizacijama civilnog društva i radili na tome da unaprede uslove za bolji kvalitet života. Jako je važno da svi mi budemo uključeni u proces donošenja odluka u lokalnim zajednicama, jer lokalne samouprave treba da rade u korist građana. Bolji kvalitet života građana bi trebalo da bude cilj lokalne samouprave, ali da bi lokalne samouprave mogle da rade u najboljem interesu svojih građana, i građani moraju da se uključe u te procese. Građani moraju da kažu u čemu je problem, da sugerišu rešenja i građani moraju da budu aktivni u procesima donošenja odluka, donošenju politika, strategija, davanja predloga i kontrole i monitoringa. Program je namijenjen građanima i organizacijama civilnog društva. Biće dodeljeni start-up grantovi i grantovi za sistematična rešenja.